Posvađane cipele. Dve cipele usred noći otpočele spor. Kojoj lepše stoji pertla kad se veže čvor? Desna reče, ja sam glavna, pa je jasna stvar. Uostalom, ti na đonu imaš krupan kvar. A leva će, ti si juče zgazila u mulj, a pamtim i kad si nozi napravila žulj. Na to desna odgovori. Aljkavušo, ćut, nespretna si, pa kamenje šutiraš uz put. Spotakušo, kriknu leva, obuze je bes. Nemaš znanja ni talenta za običan ples. Desna se već silno srdi, pa će reći tad. A ti si jednom nasred leda izazvala pad. Uvređena jako, leva planu taj čas i pogrde svakojake viknu na sav glas. Kad me već za jezik vučeš, reći ću ti baš. Retko paziš kuda staješ kada koračaš, pa se čistiš na travnjaku nalazeći spas, ne veruješ samoj sebi i kriv ti je pas. Vređaše se ružne reči i uvreda splet, ko da nikad nisu skupa kročile u svet. Već se beše došunjao prvi sunčev sjaj, a svađi se ovoj nije nazirao kraj. Smirio se na posljedku posvađani par, kad se sanjiv na vratima stvori obućar.